Zanim... internet. Eto, sad je dobro. Danas snimamo Clash Royale. Ovo je moj tim, nije baš nešto jako. Pa krećemo, evo imam ja 1180 ovih gemova. I to je moj tim. I krećemo. Igrat ćemo danas 3 runde. Malo sam igrao da se malo ufora. Sad je ovo. Gdje si? Glup jarane moj. Evo i ja imam ti. Poslat ću ti te. Onda ću ove poslati. Ajde. Kreći Peka. Peka ide. Ajde, moj tim, ovo je mini Peka, ba moraš je tim uništiti tako u šali. Sad ona mislio, što je ovo ovoliko jako rane mu. Tako. Tako. Evo ga, već smo jednu pobjedili. Ako prije završimo, igrat ćemo i 4 runde. Ljudi, vidi kako nama, kad snimam, baš nam ide ovako. Pozdrav za ovog Toma. Poderali smo ga. Pozdrav za Toma. Igrat ćemo u stvari još srića. Danas je petak, došli iz škole, sad se pomalo odmarala, snimamo. Sad ćemo poslat. Sad ćemo poslat. Ajde, pošalji, hajde, nešto pošalji, hajde. Tu, dobro, radimo ovo. Tu i Peku šaljemo. Peka je jaka. Butterfly, što kaže? Butterfly, kako kaže? Butterfly. Uništi nam od Hog Ridera. Hog Ridera sam dobio u Magical Chestu. Toliko radi. Ljudi, malo sam ojaču u ovim igicama. Ajde, uništi ga. Bravo, Toma, još jednom. Tako se to radi. Šta smo mu radili. On mas usru, neranemo. Evo, pozdrav za Pedru. Pedro. Ajde, evo. Ajde, uništi. Bravo. Ajde, nije to bilo teško. Znači, poslat ćemo ovog da ne udara nam našeg. Iako nam uništi, nije bitno. U stvari, nije bitno je. Hajde, krećemo. Ovaj što nas gleda, pozdrav za njega. Sljedeće epizode ćemo igrati s Melihom. Krećemo tu, hajde, približi se. Pozdrav ovog što, ako nisam rekao pozdrav za ovog što gleda. Tako, bravo, hajde, bravo, tu. A to mi radi, evo ga, Vić, ona je jaka, uništit ćemo je, ne uništit ćemo ga, već smo mu ga jednu uništio, ali nisam niskonto da smo mu uništili. Ne, moramo slati ovu, nema veze, ajde. Butterfly, što kaže, Butterfly, smiješno. Ajde, evo, i ovo šaljemo. Uništili smo ga, šta da vam kažem? Ne. Ovo je pametno odigra. Ajde, Vići. Jarane moj, što nas ide. To nije svijest. Tako. Šalje ovog. To mu radi. Tako. Nećemo mu stići uništiti ovu vam. Ne veze, nismo pobili. Ljudi. Još jedno ćemo. Ne, u stvari još 2 ćemo.
pozdrav za onog što gleda. To nekog poznat. Nemo će li idete. Ajde ugasim. Znam da skoro... Evo djelijat ćemo. Friend bitka. Nemo će li Smith. Kladim se da neće da će odbiti. Ajde, šta je? Uplašila je maca. Ma ne smije on igra sam protiv mene pa. Vidi koliko mu šaljamo, on neće prihvatiti. Vi ćemo samo s njim igrati. A The Bosnija... Ne smijem s njima igrati, prejaki su. Igro sam s njima, izgubio sam. Evo, ti, hajde prihvati. Ako ne prihvati, igrat ćemo još dvije. Neće da prihvati. Igrat ćemo još dvije, izgubio. Ne možete ti poslati. Hej, šta je poslo? Pa uništim ga iz šale. A gotovo je bura. Nije gotovo. Smijesam što kaže ovaj Hograna! Što me ide ovo kad se borim. Maš čekaj, što ja šalim ti, evo, uništiš. Ajde, bum, da. Nema, slabić ova jarane moj. Storbom, ne mogu ni pročitati, htio sam ga potrebiti, ali ne mogu pročitati. Ne, vič, mrzim vičeve. Ne možemo sporije. Znam da ne znam pjevat na moj TV. Tako. To majstore. Tako se to radi. Evo Hog Rider. Džaba tebe Roberto. Džaba ti kavani. Džaba sve je to. Kad ja nisam to. Kad je bilo malo fazon. Samo daj. Stvarno da ne probam pjevat. Već 7,5 minuta. Igrat ćemo, ajde, vidi, šalji. Igrat ćemo do 10. Ne, balon, mrzim balone, imam ga i ja ga ne koristim. Zato što ne volim ga. Puno oduzima, ali ne volim ga nešto. Nije mi nekako. Ne, za malo da me pobjedio je rane moj. Ne može to ta... Aj, ne. Ajde, evo Peka, šalj Peka, on je jak. On će ih uništiti sve, ba. On je glavni, ba. On dere, ba. Gleda, butterfly, što kaže. Čuj. Ajde, uništimo tim. Evo. Tako. Vidi, dva giganta hodaju. Tako. Ljudi. Ne znam čiji je moj. Vidim. Ajde, Hog Rider. Peka. Uništili bi mu da imamo više vremena. Gledam. Tako smo pospali da je ostalo malo duže vremena pobjedili. Igrat ćemo još jednu i to bi bilo to od ovog klipa. Ajde, neće na kraju tu. Roshina Kurt. Pozdrav za njega. Ajde, Peka. Čekaj da mi ćemo tu. Da se napad. Dinaka uništilo. Ne. Ajde, zatrči se. Bravo. To majstore, već smo uništili jedno. Što me ide ovim klipima je ranim. Ne. Još malo, mama. To je moja mama.
Izvinite zbog buke, ne da malo da se zatvara u sobi. Telefon u sobi. I ovaj je jak, jarane moj. Gledaj ga. Hajde kreni. To majstore. Staje ja. Good luck. Pobjedili smo ga. Ljudi, to bi bilo to s ovim klipom. Vidimo se u sljedećim. Do tada... Do tada, čao. Subscribeajte se na kanal. Subscribeajte, lajkajte kanal. I to bilo to s ovim klipom. Ćao!